zlato i mi smo u maloj grupi osvojili takođe. Koliko je ukupno bilo tvoje dece? Nas je bilo u 9 disciplina i u svih 9 smo zlato, znači negde nas je bilo 15-ak, sad ne znam tačno broj, s obzirom da su to sve takmičenja u paru. I sem te jedne male grupe gde smo nas 4 u maloj grupi Rueda de Casino osvojili prvo mesto i to smo isto takođe. Znači od tih 9 titula čak 6 je odbrana prošlogodišnje titule Evrope. U kojim kategorijama je sve bilo takmičenje? U kojim ste se kategorijama takmičili? Takmičili smo se u svim srodnim latinoameričkim plesovima, s obzirom da je nama negde latinoamerički standardni plesovi su nam osnova i glavne discipline i to su sve discipline Kuban i izdvojit ću još jednog takmičara koji se takmiči u breakdance-u, koji inače meni... Šta je ovo što gledamo? Izvini, samo to da nam kažeš. To je moj nastup i to je salsa Porto Rika. To ti je bila prva kategorija, ali tako? A druga je koja? Druga je ta mala grupa Rueda de Casino. Inače, moj partner je takođe instruktor plesa i on ima svoju plesnu školu, ali smo se negde udružili zajedno kad su u pitanju ta jaka takmičenga kako bi bili što bolji. Sad, dok smo gledali, šta je to što je važno da mi osetimo dok gledamo dvoje koji plešu? Pa salsa je negde drugačija nego ovi ostali sportski plesovi iz prostog razloga što je ona negde vid zabave i stvar gde bi trebali ljudi da se upoznaju na nekim plesnim večerima, žurkicama i da budu što opušteniji. Ali ima tu onda te emocije muško-ženske, jel da? S obzirom da deluje tako kada gledamo ovaj snimak. Opet neka priča, neki flert i zavođenje, gde je recimo kod latinoameričkih plesova to najkarakterističnije kada je u pitanju rumba. Ali kada se sada upoznate sa nekim, dakle i suvišima komplikovanih, kako se kaže, koraka, zamislite upoznate devojku i sada morate da izvedete ovo baš sad sa njom. To je malo onako... To znam, ali onda si osvojio sigurno. Misliš? Da. Pa... Ako uspeš to, a da... Dobro, ovo je sad takmičarski vid. Da ne ispadne iz ruke. Ovo je takmičarski vid, ali naravno salsa može rekreativno da se pleše i dosta je popularna sad u poslednje vreme kod nas i tu su negde jednostavniji. Ti najviše voliš? Šta najviše voliš da plesiš? Pa najviše volim rumbu. A rumbu? I od standardnih plesova slow fox i engleski valcer. Jer negde kroz moju sportsku karijeru sam ja uvek bila jača u standardnim plesovima, znači to je ono u dugačkim haljinama sa perijem, engleski valcer, bečki valcer, tango, slow fox i quick step. Međutim, ovo je više sad, pošto ja imam već godina već za seniorsku kategoriju, onda to više iz ljubavi smo odlučili da se spremimo. Ali uopšte ne deluješ kao da imaš godina, kako ti kažeš, pogotovo sad ovde, ovo što gledamo. Negde je prednost bila, zahvaljujući gospođi Eržebet Soti, je Srbija po drugi put za redom dobila organizaciju Evropskog prvenstva i onda nam je to još bilo dodatno jer je ipak u Srbiji i lakše sve i prošle godine sam se baš zbog toga odlučila uopšte da se posle 5 godina ponovo takmiči. Deca vole ples i pretpostavljam da nemaš problema sa tim da okupiš celu grupu i da u toj grupi bude i dosta kvalitetnih klinaca. Pa, znate kako, evo, Plesni klub Vojvodina u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za omladinu i sport je radio jedan sjajan projekat gde su se besplatno obučavala deca od 1. do 4. razreda i ja sam držala fizičko vaspitanje u nekoliko osnovnih škola mesec dana. I kad su učiteljice najavile deci kao učit ćete pleš, onda svi dečaci kao nećemo da plešemo, jao fuj. I evo baš u jednoj osnovnoj školi je prošle nedelje bio taj završni, imali su i kao malo takmičenje u okviru škole i učiteljice su nam prišle i rekle da su oduševljene kako su to
kako smo uspeli da animiramo dečake, jer je bilo niće dečaci s devojčicama, pa... Ma da li, kad su problemi shvatili da je se tu u stide, pitanju jes. kontakt i druženje. I tako da je... I po koja simpatija. Da, tako da je preko 500 mališana tog najmlađih školskog uzrasta se obučilo i svi znaju sad da otplišu i engleski valcer i ča-ča-ča i salsu Ja, to će im i koristiti. twist. Pa ja se nadam, eto, ako To znamo svi mi ništa, koji ne znamo da plešemo. na maturskoj večeri. Dakle, ali ples može da bude zamena za bilo koji drugi trening i za bilo koji drugi sport, je li tako? Kako da ne, evo ja 5. godina predajem na Fakultetu za sport i turizam u Novom Sadu i uvek kad studenti dođu, pošto tu ima mnogo profesionalnih sportista, i kao pa šta sad, šta će to nama? Međutim, Plesni savez Srbije i Svetski plesni savez je pridruženi član Olimpijskog komiteta i to zaista spada u sport u svakom smislu reči. Pretpostavljam da sa tvojih predavanja ne beži niko. Moram ti priznati da su zaista najbrojnija. Zato što Zaista ti su kažeš najbolji. studentima, sa mnom se nemoj igrati. Jeste. Kaže studentima. Hvala ti što si bila. Hvala i gošća vama. našeg programa. Evo, otpođeš na pesmu sada koja se zove upravo ovako. Hvala ti.